Kada služimo jedni drugima, mi rastemo i postajemo sličniji njemu i približavamo se toj nebeskoj harmoniji i već na ovoj zemlji možemo da osetimo i da doživimo taj delić neba ako živimo jedni za drugi i ako služimo jedni drugima. Ja bih ovu propovijed želeo da počnem baš onako kako se naša deca mole, sa zahvalnošću. Ja želim da zahvalim Bogu. Prošle subote smo imali svetu večeru, imali smo priliku da izrazimo našu javnu zahvalnost. Ja nisam iskoristio tu priliku, ali želim sada da je iskoristim. Želim da zahvalim Bogu za ovu crkvu. Ja sam lično u ovoj crkvi doživao svoje duhovno novorođenje. I zaista ne znam da li sam to nekada ovako javno rekao, ali želim da znate da ste svi vi doprineli mom duhovnom rastu i mom novomnođenju kao Božjeg sluge. I već nekoliko godina obavljam tu službu vođe subotne škole i samim tim moram da vodim subotnoškolske diskusije u razredu i to je ta nebeska logika. Ja kao nekad najmlađi u tom razredu imam ulogu učitelja, a onda oni koji su iskusniji su u tom razredu, ali verujte mi da ja sam taj koji najviše uči u toku subotne škole i ja doživljavam to kao da ja imam 12 ili 15 učitelja, da sam ja učenik. I zaista hvala vam od srca na svim poukama i na svim savetima koje ste mi kao braće i sestre uputili i doprineli da porastem. I hvala Bogu, naravno, pre svega, koji me je vodio kroz život, koji je učinio da se sretnem sa osobom sa kojim sam odlučio da provedem svoj život i zbog kojeg sam na kraju krajeva došao u ovu crkvu. Hvala mu neizmjerno na tome, jer otkako sam počeo da živim u braku, naučio sam jednu veoma važnu lekciju. Kao mladić ili kao neko koji je odrastao u adventističkom domu, krstio sam se kao vrlo mlad, sa 14 godina već sam se krstio, ali uvek sam nekako razmišljao samo o sebi, samo kako će meni da bude dobro i onda kada razmišljamo o sebi, onda neke stvari nam i nisu toliko važne. I onda mi radimo nešto i kažemo pa dobro, šta me briga, to je moj život, ja tako radim. Međutim, otkako živimo u dvoje, onda više ne smem tako da razmišljam, nego sada moram da razmišljam i o zajednici, o onome što nas dvoje predstavljamo. I to je bila veoma važna pouka koja me je na kraju motivisala da nekako napišem ovu propoved ili da je nekako sažmem. Nadam se da ću uspeti da doprem do vaših srca i da ćete razumeti ono što želim da podelim sa vama. I kao što sam već napomenuo, odrastao sam uz biblijska učenja i prošao sam kroz sve te razrede subotne škole, ali često se nametalo to jedno pitanje. Šta mogu da uradim da dobijem život večni? Ovo pitanje je Isusu postavljeno u nekoliko navrata. Ja ću se osvrnuti na dve situacije, ali kada čitamo ovo pitanje koje postavljaju, ja sam dodao dva mala ja ili dva velika ja, kako god hoćete. Šta da ja učinim da ja dobijem život večni? Ovako je postavljeno to pitanje i od strane bogatog mladića u Mateju 19. poglavlju, ali i od strane književnika, odnosno ovog zakonika, kada je on postavio to pitanje. U ove dve priče vidimo potpuno drugačiji pristup bogatog mladića. Bogati mladić zaista sa iskrenom željom i sa najboljim namerama, kako bih rekao, postavlja ovo pitanje Isusu,
dok ovaj zakonik prilazi Isusu sa namjerom da ga iskuša ili da ga isprovocira da bi Isus rekao nešto pogrešno. I ja bih voleo, ako nemate ništa protiv, da pročitamo ovih nekoliko stihova. Prvo ćemo pročitati Matej 19:16-22. Ako neko želi da prati u svojim Biblijama, Evanđelje po Mateju, 19. poglavlje, 22. stih. 16. stih. I gle, neko pristupivši reče mu: učitelju blagi, kakvo ću dobro da učinim da imam život večni? A on mu reče: što me zoveš blagim? Niko nije blago osim jednoga Boga. Ako želiš ući u život, drži zapovesti. Reče mu: koje zapovesti? Isus reče: da ne ubiješ, ne činiš preljube, ne ukradeš, ne svjedočiš lažno. Poštuj oca i mater i ljubi bližnjega svojega kao samoga sebe. I reče mu mladić: sve sam ovo sačuvao od mladosti svoje, šta mi još treba? I reče mu Isus: ako hoćeš savršen da budeš, idi prodaj sve što imaš i podaj siromasima, imat ćeš blago na nebu, pa hajde za mnom. A kada ču mladić reč, otide žalostan, jer beše vrlo bogat. A druga priča koja je vrlo, počinje sa istim pitanjem praktično, ali malo drugačije, Isus odgovara. Nalazimo, znači, u Lukinom evanđelju, 10. poglavlju, i čitamo od 25. stiha. I gle, ustade jedan zakonik i kušajući ga reče: učitelju, šta ću činiti da dobijem život večni? Opet isto pitanje. A on mu reče: šta je napisano u zakonu, kako čitaš? A on odgovarajući reče: ljubi Gospoda Boga svojega svim srcem svojim i svom dušom svojom i svom snagom svojom i svom misli svojom i bližnjega svoga kao samoga sebe. I reče mu prak: pravo si odgovorio, to čini i bit ćeš živ. I vidimo da u obe situacije Isus, kada odgovara, stavlja naglasak na ljubavi prema bližnjima. Kada je odgovarao mladiću, upotrebio je sve te zapovesti koje imamo u drugom delu Božjeg zakona, koje se upravo odnose na naš odnos prema bližnjima. A ovdje direktno sam zakonik praktično odgovara na svoje pitanje, tako, ali ljubi bližnjega svojega. Ovo je motivisalo Isusa da počne priču o milostivom Samarjanu. Odnosno, zakonik je onda hteo da ode korak dalje, pa je postavio to pitanje: a ko je moj bližnji? I bližnji, termin koji se danas retko koristi, retko kad ćete mimo biblijskih tematika da čujete reč bližnji. Ako se ne varam, u engleskom jeziku to je reč neighbor, odnosno komšija. Ja više volim tu reč sused, onaj koji sedi pored vas, vaš drugar iz klupe, to je taj koji vam je najbliži, to je vaš bližnji, sused. I onda, naravno, Isus počinje priču o milostivom Samarjaninu. I znamo jako dobro ovu priču, ja bih želeo samo nekoliko stvari da ponovim. I znamo da je čovjek išao iz Jerusalima za Jerihon, prolazio je tim putem koji je bio veoma opasan. Sreli su ga razbojnici, hajduci, opljačkali su ga, pretukli i ostavili tako napola živog pored puta. I prvo u ovoj priči nailazi jedan sveštenik koji je video ovog unesrećenog čovjeka, ali je u svojoj žurbi nastavio dalje. Onda prolazi Levit, koji malo i zastane, ali ipak zbog svojih obaveza nastavi dalje. Svaki je rođen da jednom umre, čast i bruka žive do vijeka. Ovo je rekao Njegoš i zapisao u svom gorskom vjencu. I podsjetilo me na jedan brodolom koji je također vama jako dobro poznat, a to je Titanik. Brod, veliki kruzer prekookeanski, najluksuzniji brod onoga vremena,
i među najvećim, ako ne i najveći u to doba, na svom prvom putovanju doživio je brodolom nesreću i više od 2/3 putnika su se utopili. Posledica svega ovoga bila je loša organizacija, niko nije mislio da će ikada da se desi da ovaj brod može uopšte da potone, nisu čak stavili ni dovoljno čamaca za spasavanje, ali to malo čamaca za spasavanje što su imali nisu popunjavali kako treba. Naravno, naredba je glasila žene i deca prvo. To je poslednja naredba koju je kapetan izdao pre nego što se on povukao u svoje odaje. Međutim, kada ih je brod Karpatija koji je pokupio ove putnike odveo do Njujorka, među ovim preživelim putnicima našla se i nekolicina muškaraca. I među njima je bio jedan mladić kojeg su američki mediji nazvali srećni japanski dečak. I dok je ovde u Americi na neki način bio srećan zato što je spasen i izbavio sebe, u njegovoj domovini nisu tako blagonaklono gledali na ovaj njegov postupak, jer su smatrali da je bilo časnije da je on propustio nekog drugog da uđe u taj čamac za spasavanje, a da žrtvuje sebe. I kasnije je njegova porodica morala da daje izjave da se on nije maskirao u ženu, da nije na prevor ušao u taj čamac, ali nisu mogli da odobrovolje japansku javnost, da znamo da u njihovoj kulturi to je tako. Čast je nešto što je veoma važno za njih. I kada se vratimo na ovu priču o milostivom Samarjaninu, postupak ovog sveštenika i postupak ovog levita može da se nazove kukavički. I to je ta bruka koja, dokle god se ova priča prepričava, mi ćemo za uvek njih da gledamo kao kukavice zbog onoga što oni nisu učinili. Ali Isus nastavlja dalje svoju priču i na sam pomen nekog čoveka iz Samarije, verovatno ova grupa ljudi koja je bila oko Isusa je prevrnula očima, jer to su bili njihovi ljuti neprijatelji. Oni nisu mogli nikako da smisle ove Samarjane i znamo da čak u jednoj situaciji Isus jednu ženu naziva psom. Eto, takav su odnos Jevreji, nije Isus želeo da uredi ovu ženu, samo je hteo da pokaže kakav odnos su imali Jevreji prema Samarjanima. Vrlo ružan, vrlo neprijateljski odnos. I sada su se ponadali, kada Isus nastavlja ovu priču, da će ovaj Samarjanin da uradi nešto jako loše, kako bi sveštenik i levit izgledali bolje. Međutim, priča ide u potpuno drugom pravcu. I za razliku od ova prethodna dva prolaznika, Samarjanin zastaje, Samarjanin pokazuje samilost, Samarjanin vidi rane ovom čoveku, previja ih, postavlja čoveka na svog magarca, vodi ga u gostionu gde se celu noć brine o njemu i na kraju plaća račun i nalazi nekoga ko će da nastavi da brine o ovom čoveku dok ovaj čovek ne bude sposoban da brine sam o sebi. I svi prisutni su prepoznali, kada su čuli do kraja ovu priču, ko je bližnji u ovoj Isusovoj priči. Oni su tačno znali odgovor na ovo prethodno postavljeno pitanje, ko je moj bližnji. 6. april 1941. godine, nekih 6:30, ako se ne varam, i to je baš na današnji dan, Nemačka je napala Jugoslaviju i počelo je bombardovanjem Beograda. Na Uskrs 1944. godine saveznici su ponovili ovu uslugu Nemaca,
Ali se mislilo posle 45. da nikada više ovako nešto neće da se događa u jednoj evropskoj zemlji. Međutim, 24. marta 1999. godine dogodilo se upravo to da su ponovo odjeknule bombe u okolini Beograda, tu gde sam ja živeo u Žarku, i ponosno još uvek ponavljamo kako je Žarkovo bilo prvo mesto na CNN-u koje je zapisano 24. marta 1999. godine. Međutim, ne želim da vam pričam o tome, želim samo da se prisetim nekih pozitivnih momenata od ovog 24. marta i ove noći, i kada je moja majka ostala sama sa mnom i sa mojom sestrom. Ja sam imao 16 godina, moja sestra 22, nismo bili mali, nije trebalo da nas nosi ni stepenice ili u stepenice, ali majka kao majka, znate kako je, brine. Ona se našla u vrlo nezgodnoj situaciji. Moj otac je u tom trenutku bio u Hrvatskoj u poseti svojih roditelja i sada moja majka brine o meni i o mojoj sestri. Ja, sad sam ja glava porodice, ja sam jedino muško tu, sada ja moram da brinem o majci i o mojoj sestri. Moja sestra, ona u toj jurnjavi kada smo krenuli put skloništa, ona je zgrabila papagaja. I ona je ponela svog papagaja, ona je htela da i on bude na bezbenom. I to je ta ideja sa kojom mi odrastamo, da mi stalno trebamo da imamo na umu nekog drugog kome trebamo da pomognemo. I posle nekoliko dana kada je počelo ovo bombardovanje, eto ga moj otac, vraća se iz Hrvatske, vraća se iz bezbednosti, dolazi ovde i mi se svi čudimo i hvatamo za glavu i kažemo, pa čoveče, zašto si dolazio sad, ovde je rat, nije bilo potrebe. Ali sada, posle nekog vremena sam razumeo, ali sada mnogo bolje razumem tu njegovu potrebu da bude sa svojima kada je teško, kada je kriza. On nije mogao da bude bezbedan i miran, a da zna da je njegova porodica u opasnosti. I to je ta ljubav koja nas tera na bliskost. Još jedna stvar, i mislim da su bliskost i ljubav nekako uzajamno povezane, zato što ja duboko verujem da nas bliskost tera na ljubav. I tih nekoliko noći koje smo provodili u podrumskim prostorijama zgrade, mi smo konačno počeli da razgovaramo sa svojim komšijama i oni sa nama i tako dalje, i da razmenjujemo kakvi smo mi ljudi, da pričamo o tome šta želimo, šta hoćemo. I kao rezultat svega toga, za vreme tog bombardovanja mi smo se organizovali i konačno, posle 20 godina, posle 10 godina, od 88, 11 godina smo živjeli u toj zgradi, znači posle 11 godina konačno smo se organizovali da očistimo krš oko naše zgrade koji je tu bio, i konačno je posle tog prvog proleća 1999. godine iznikla trava oko naše zgrade. Onda su određene komšije se organizovali pa su posadili nekoliko drveta koji dan danas stoje i krase to, ajde da nazovem, dvorište oko naše zgrade. Ta bliskost koja tera na ljubav, koja tera na rad i koja nas povezuje jedni sa drugima, to je nešto što je meni ostalo kao veoma pozitivan utisak i pozitivno sećanje iz ovog mračnog i teškog perioda. I kada ljubimo naše bližnje, kada ljubimo naše komšije, mi sve više brinemo o drugima, a nemamo vremena da brinemo o sebi. Mi postajemo sličniji Hristu, jer On je taj koji brine za druge. I čini mi se da je to taj poziv koji Isus upućuje svima nama
kada želi da budemo slični njemu. Čini mi se da je sestra Orika to pomenula u misijonskom razmišljanju, da budemo slični Isusu u službi koju Isus obavljao, da služimo jedni drugima. I kada počnemo da volimo jedni druge na taj način, onda možemo da budemo i kao Mojsije. I Mojsije, koji je veliki heroj vere, koji je veliki junak biblijski, nalazi se na gori Sinaj i prima ploče zakona od Boga. I Bog mu kaže: idi, ovaj narod se pokvario, hoću da ga uništim. Bog se pokajao što je izveo ovaj narod i hoće da uništi ovaj narod. I šta Mojsije kaže? Pa dobro, Bože, kako bude volja tvoja? Kako ti kažeš? Jel to kaže Mojsije? Ne. Mojsije kaže: ako njih uništiš, izbriši i mene iz knjige života. Znate li koliko je velika žrtva potrebna da vi tako nešto kažete? Ja se zaista divim Mojsiju za hrabrost da je on se založio za ovaj narod. I 40 godina trpeo uvrede, gunđanja i svašta. I na kraju, kada pogledamo Mojsijev život, kada ga sagledamo, uzročno, posledično, zbog tog naroda on gubi privilegiju da uđe u obećanu zemlju. Zato što su ga oni, što bi rekli, izbacili iz takta. I on umjesto da kaže steni, on udara stenu i zbog te situacije gubi privilegiju da uđe sa narodom u obećanu zemlju. Ali hvala Bogu na njegovoj velikoj milosti i mudrosti, jer to nije kraj za Mojsija. Mi to znamo. Jer Mojsije je dobio nešto mnogo više. I nešto što malo koji čovek, mi možda znamo tri osobe, ako se ne varam, Enoh, Mojsije i Ilija, da su nam zapisani u Bibliji, da su i dalje živi na nebu sa Bogom. Moguće da ima još ljudi koje je Bog u svojoj milosti uzeo na nebo već sada, ali Mojsije je zasigurno među njima. I čak i tako grešan, ja zato mnogo više volim Mojsija nego Enoha, nemojte pogrešno da me razumete, ali baš zato što sebe nekako više mogu da poistovetim sa Mojsijem koji je grešio nego sa Enohom koji je jednako hodio sa Bogom. To je jako teško. To je jako teško dostići taj stadijum. Ali ovdje vidimo da Mojsije, iako je bio grešan, Božja milost i to pokriva. Na kraju krajeva, Mojsije je ubio čoveka. Božja milost i to pokriva. I to je zaista divno. Mnogo primjera imamo biblijskih junaka, biblijskih heroja, gde oni stavljaju potrebe drugih ispred svojih potreba. Imamo primjer Avrama koji moli za grad u kojem živi njegov nećak, sestrić, Lot. I moli celu noć i smanjuje se broj. I ovo me također provocira na tu misao da Bog dozvoljava da mu se mi na neki način suprotstavimo ako tražimo nešto za nekog drugog. Mojsije ništa nije tražio za sebe, Avram ništa nije tražio za sebe, ali je tražio za nekog drugog. Naravno, mi moramo da živimo po Božjoj volji i pozvani smo na poslušnost, ali ako je ikad moguće da budemo neposlušni i ako ikada Bog dozvoljava da kažemo nešto, to je onda ako tražimo milost za druge. I zbog svoje nesebičnosti, zbog svoje žrtve koje Mojsije dao, on pronalazi milost u Božjim očima. I
Ne, mi nismo svoji. I da, naše telo jeste hram Svetoga Duha. Ali čini mi se da mi kada uzimamo ove stihove, vaše telo je crkva Svetoga Duha, mi onda to uzmemo da bi opravdali našu dijetu. Da kažemo, ok, ne treba da jedemo ovo ili ne treba da pijemo ovo zato što je naše telo hram Svetoga Duha. Tako, i to je ispravno, to je tačno. Međutim, čini mi se da ponekad zaboravljamo da su tela naših bližnjih crkva Svetoga Duha i da smo dužni da brinemo za tela naših bližnjih. I to je nešto što bi voleo da nam ostane, da mi jesmo hram Svetoga Duha, ali da naši bližnji su također hram Svetoga Duha. I mislim da kada to razumemo, onda su nam mnogo draži i jasniji oni stihovi iz također Matejevog evanđelja, kada, čini mi se, 25. poglavlja. I kad Isus kaže, bio sam gladan i nahraniste me, i žedan i napojiste me, i u tamnici i u bolnici, i onda se ovi koji slušaju čude, kaže, pa kada si ti to, Isuse, bio gladan ili žedan ili bolestan ili u potrebi bilo kakvoj? A Isus im odgovara, kada učiniste jedno od ove moje najmanje braće, meni učiniste. I to je to, kada mi činimo za druge, mi činimo za Hrista. I ja sam verovatno napravio grešku dok sam kucao o naslov ove propovedi. Ja sam hteo da propoved glasi biti samo svoj, što bi bio paradoks, jer ne možemo da budemo svoji, nismo svoji. Ali, eto, i kad pogreši čovjek, nekad ispadne na dobro, zato što ovo jeste poziv koji želim da uputim svima vama, a to je da budemo Božji, da budemo Hristovi. I da budemo Hristoliki u svemu što radimo, a posebno u službi jedni drugima. I kada služimo jedni drugima, mi rastemo i postajemo sličniji njemu i približavamo se toj nebeskoj harmoniji. I već na ovoj zemlji možemo da osetimo i da doživimo taj delić neba ako živimo jedni za drugi i ako služimo jedni drugima. I neka nas Bog sve blagoslovi i pomogne da možemo da budemo njegove verne sluge. Amin.